Filipe, Da. ajmo sada test. Aj, gledamo. Ti možeš staneš dole, mi pokazuješ prst. Stani. Ko je auto? Ford. O, Suzuki. o, Dacia. o. Fiat. Idemo dalje. A to Šta je je ovo? Citroen. Čekaj, šta je o? Nissan. Nissan. Šta je ovo? Hyundai. Nije, šta je ovo? Mahindra. Nije. Šta? A evo je, ovo je novi, ovaj ti oprat. Da. Šta je ovo? Hyundai. Ovo Hyundai. Da. A pa ti ništa ne znaš. Šta je ovo? Nissan. Šta je ovo? Volvo. Šta je ovo? Suzuki. Nije. Ni. Kia. Kia. Čekaj. Ajde, šta imamo? Šta je to? Šta je ovo? Ford. Šta je ovo? Porsche. Nije. Jeste. Nije. Nije. Ferrari. Ferrari. Ovo gore šta je? Nissan. Ovo. Suzuki. Ovo. BMW. Šta je ovo? Mazda. Šta je ovo? BMW. Ovo. Renault. Ovo. Toyota. Ovo. Dacia. Ovo. Mazda. Ajde, još malo pogodiš. Šta je ovo? Ajde, ako pogodiš dobiješ žvake, ajde. Evo ti ga gore slika ovdje. Vidi znak. Da. Šta je to? Alfa Romeo. Nije. Vidiš, ali moraš opet pogodiš još. Šta je ovo? Lambo. Ovo? Opet. Ovo? Mercedes. Šta je to? Mercedes. Ovo Mercedes. Da. Ma nije ovo Mercedes. Toyota. Toyota. Ovo šta je gore? Auto. Ovo? Mercedes. Ovo ovdje? Mercedes. Ne, sve si pogodio. Da. A gdje se Ajde, znaš ko je ovo auto? Ford. Bra. Ovo? Mahindra. Bravo. Pogodio si sve. A mogu I da ti dam žvake sada. Da. A? Da. A, si siguran? Da. A ljute su? Da. A ti ne voliš ljute žvake? Ma volim. Ajde mi daj Ali jednu. nećeš više da piškiš po podu. Ma da. Ajde. Šta ma da? Ajde Jel mi nećeš da donesi piškiš po dva. podu još? Ma, a donesi mi stvari.